Borže, ožeži! Počeli skromno sa 52 epizode I ljudima to baš dopalo se. A nisu baš puno verovali u nas. Upornost vodila do pobede. Sve to što malo beše naraslo je. I stigli do epizode 400. Mi smo DC-eva animirana serija, što ima epizoda najveći broj. Prvi kad samo jedni mogu biti. Hej mali titani, mi smo to. Podignimo čaše da nazdravimo. Samo izbroj epizode Mi najviše imamo. Da budemo skromni, nećemo to. Ali stvarno, niko nam se nije ni približio. Static Shock. O ne, ne, ne. Liga pravde. A ne zasmevaj me. Mi smo DC-eva animirana serija, što ima epizoda najveći broj. Prvi kad samo jedni mogu biti. Mali titani, zadiremo. Mi smo DC-eva animirana. Ma dajte, kako je ovo nameštaljka? Vratit ću vam za ovo titani. Mi smo DC-eva animirana serija.